Divno, Filip car nije krio da želi da se ostvari kao otac, a želi da za to pronađe pravu majku. Dok se Miljana Kulić igrala sa svojim sinom Željkom, Lazar Čolić Zola i Filip car su ih posmatrali oduševljeni prizorom. Ovo je bogatstvo, imati ovakvo dete i naslednika, rekao je Zola. Pa da, živiš za to, nadovezao se car.